hitna pomoć? Izvolite, šta se desilo? Ovo je prvo pitanje koje će vam postaviti lekar hitne pomoći kada pozovete 194. Od toga kako odgovorite na ovo, ali i naredna pitanja, može zavisiti nečiji život. Naši građani često imaju naviku da čim pozovu ovaj broj izdiktiraju nama adresu gde mi navodno treba da dođemo, ne objašnjavajući o čemu se radi, od čega pacijent boluje, koje tegobe ima, zašto je neophodno da mi budemo tako brzi, jer za svakoga je njegova tegoba najbitnija i zahteva najbržu uslugu. Tako da pacijenti, odnosno njihova rodbina, prolaznici, očevici nekog nemilog događaja, moraju da budu spremni nakon što pozovu naš broj da razgovaraju sa nama. Budite smireni i strpljivi. Važno je da odgovarate na sva postavljena pitanja, koliko god se to činilo nelogičnim, suvišnim ili nepotrebnim. Važno je da se ne prekida veza dok god to lekari ne kažu, jer mogu dati koristan savet kako pomoći dok njihova ekipa ne stigne. Panika jeste velika, ali mislim da dobro reaguju, da nas čuju, pokušamo da ih smirimo, da im kratko objasnimo šta je bitno, da u toj prvoj minuti ili prvih par minuta dok mi stignemo u rade. I imamo par interesantnih, lepih iskustava gde su oni poslušali i gde je zaista bukvalno spasi život onome koji pored njih dok mi stignemo i nastavimo dalje. Potrebno je tačno i jasno navesti adresu ili bliže odredište, posebno kada je reč o prigradskim naseljima ili selima. Ako hitnu pomoć pozivate kao očevidac saobraćajne nesreće ili recimo razbojništva, a niste sigurni koja je adresa, osvrnite se oko sebe i opišite okolinu. Nekada u toj zbrci, panici, u želji da se što više kaže u tih 10-15 sekundi, oni daju pogrešnu lokaciju, tako da je sve ostalo uzaludno ako mi odemo ili izgubimo previše vremena obilazeći pogrešne lokacije, a ne tačno mesto događaja. Ukoliko se radi o saobraćajnoj nesreći, na kom delu puta se to nalazi, kog tačno mesta, znači recimo kod neke prodavnice, drugstora, kod trafike itd. Ako je nekom u vašoj blizini pozlilo, povredio se, onesvestio, ima jake bolove u grudima, njegovo stanje treba opisati što preciznije i detaljnije. Recimo, moj brat ima jaku glavobolju i povraća, moj brat ima jak bol u grudima, teško mu je, moj brat ima jaku nesvesticu, vrtoglavicu, povraćao je dva puta. I da omogući nama da mi na osnovu tih tegoba, odnosno njihove izraženosti, vrste, njihovog trajanja i nekih drugih karakteristika tih tegoba, što tačnije, što preciznije odredimo red hitnosti, jer to je ključno u našem poslu. Iako vam se možda čini da razgovor traje predugo, nema razloga za brigu, jer ukoliko proceni da je reč o hitnosti prvog reda, lekar sa kojim pričate šalje ekipu već u prvih par sekundi. Dok pitamo, dok pričamo sa njima, mi već kucamo pozive i pozivi se prosleđuju dalje, ekipa vrlo često krene. U zavisnosti od problema zbog koga zovete, lekar procenjuje o kom se stepenu hitnosti radi, odnosno vrši se trijaža poziva prema jasnim kriterijumima. U prvi red hitnosti spadaju stanja koja neposredno ugrožavaju život. Drugi stepen znači da je život ugrožen ako se u kratkom vremenskom roku ne ukaže medicinska pomoć. Stanja trećeg reda hitnosti ne ugrožavaju život, ali mogu pogoršati zdravstveno stanje, dok u četvrti red hitnosti spadaju hronične bolesti. Pozivi hroničnih pacijenata su upravo najčešći. Veliki broj ljudi je sa povišenim pritiskom, preko 25% osoba u populaciji ima povišen pritisak, ima dijabetes, ima tegobe usled vremenskih prilika, ima psihičke tegobe. Prosto je nemoguće da ova naša hitna pomoć Niška sa 7 terenskih ekipa izađe svima u susret. Kada stanje nije alarmantno, lekari, posebno hronične bolesnike, telefonom savjetuju šta da popiju i kako da se ponašaju i prate njihovo stanje. Ako mi nekad savjetujemo popite taj lek, čućemo se za pola sata, sat, to ne radimo iz razloga zato što želimo da ih odbijemo, zato što ne želimo da dođemo kod njih, nego jednostavno oni spadaju u onu kategoriju pacijenata koje ćemo mi pratiti u narednom periodu od sat, dva, tri i na osnovu tog praćenja, odnosno od progrediranja njihovih tegoba ili smirivanja njihovih tegoba na drugoj strani, odlučiti da li je neophodna naša intervencija ili to možemo završiti preko telefona. Lekari apeluju na građane da ne prijavljuju lažne pozive, jer tako sprečavaju da ekipa hitne pomoći bude poslata tamo gde je ljudski život zaista ugrožen. Odgovarajte strpljivo na pitanja, ne prekidajte vezu i ne zaboravite, interval do dolaska ekipe može se činiti predugim, ali to je normalan osjećaj koji svako ima u trenucima stresa.